Da si ne beše ti, da nas sandal da neseš. A ja ga bi čoveka u krpe saranio. Dušu prosti. Amin. Počasna paljba! Pali! Prijatelja, što si okićen? Svadba neka, jel? Nije svadba, sarana. Sarana! Selo si vrano, planina Sokolovica. Taman se lepo provodi, sad si treba govor. Ajde. Kaki govor, bre? Rekao Gruja da ti treba da si držiš govor, pa da zakopavamo. Koji Gruja, bre? Kakav govor? Koga da zakopavate? Pa će ti objasni Gruja, ajde. Čekaj, bre, Ajde, pa nemoj da polako. me zakopavate, šta vam je? Ajde. Komšije, kumovići i rođaci. Svaka šuša koja si opljačkala državu, posekla šume i uništila lovni fond, kad umire, ima počasnu paljbu i govor. Čestitam. Sažaljevam slučaj. Moj tatko si je bio doživotni počasni lovočuvar u našem si selu Vranovo. On si je tako čuvao divljač i prirodu da zaslužuje počasnu paljbu. I to iz 2 puta. Oružje na gotovs! Palj! Da moj Stričević nije zapošljen u pogrebno preduzeće. Morao bi tatka si da saranim u krpe. Lovačka direkcija iz Niš mi je poslala najjeftiniji sanduk koji si imao. Najjeftiniji. I evo ga ovde. Da li da ga ubijem što mi uvredim mrtvoga tatka, ili da ga puštim da održi govor. Dragi Grujo, braćo i sestre, i ti što si umro, dragi tatko, umro si jer si tako hteo, a mogo si još da živiš i da budeš lovočuvar, što si i bio. Mogo si još da loviš vrane i sojke, ptice, srne i jelene. Tako i moj Bataradašin. I on voli da gađa. Ne, on nije lovočuvar. I kad ide u lov, on potroši municije strast Boža. A kad nemaš šta više da gađa, on gađa vrapčići. Vrapčići. Dragi Grujo! I ti, tatko, ako te ja nisam poznavao, umro si, tatko. Zato smo se okupili na ovaj tužan dan, kad evo i nebo hoće da zaplače. Bog da mu dušu prosti! Bog da mu dušu prosti! Hvala ti, mate. Hvala ti što iskupim glavu. Mnogo si me podatresao. A tek ja, ko sam se podatresao. O, Mico ti. Bata Grujo, na šta pucam ovaj ženskaći? A,
Šiptari, puštaju si aviončiće, snimu si sve, špioniraju kote, sve. Dajem govna ako si ovde ne bude linija fronta za neku godinu. Hej! A? Hej! Ej, Dani! Draganče! Pa ostavi se me, bre, ej! Pa moram da stignem u Beograd pre mojega bateradašina! Stani! Mamo, sad će moja svekrva da te daruje sa njenu spremu. Darujem te, što si mi čoveka sa lepo reči spratio. I što si sa nama na prvo jutro izilazio. Hvala. Vidi ga, tako. Brate Grujo, ja bi sad da krenem. Mislim, ako ima neki prevoz. ne pamtim da sam pio bolje vino svaka čast. Imaš li ti ovoga još? Imam. Nemam. A? Imao sam. Imamo mi jednoga Dragojla. On pre pio rakiju, ljutu. I to mu sagorelo džigericu sve. E sad, pošto doktori zabranili, on počeo da kanđeloše vino. I to moje. I kanđeloše li kanđeloše. I samo viče, nemoj da se ljutite, nemoj da se ljutite. Sam vas Bog posla. Šta reče, bre? Kažem, taman da odem da pitam one dečace s onim džipem, da me povezu. Ne pitam šta košta, samo da... Samo da ostanem još malo. Tako je. Ne ideš ti nigde. Pa kod nas ti je običaj taki. Koji si dođe na saranu, 3 dana si ne ide, a danas je tek drugi dan. 3 dana? Bata Grujo, nemoj, ko Boga te molim. 3 dana je običaj, Bata Grujo. I šta reče, imaš li ti ovoga još? Imao sam. Nego, Dragojlo mi popi sve. On što možda popije, strast Božja. Dragojlo kad pije, njemu jabučica ne ide gordol. Ne mrda. Ja sam gledao tebe kad piješ. Ti piješ ubilo se. Kod tebe jabučica ide samo gordol, a on kad pije to sipa kinizoluk. Kinizoluk? Tačno. Znači da jabučica ne mrda. Nema kako. A? Jel ovako? Isto tako i Dragojlo. Nego, Bata Gruja, ja bi te zamolio da ja sad krenem. Ja sam izgubio mnogo vremena, a ne smem da dan gubim. Slušaj, da sutra ostanemo za drugo jutro, a da se čekamo drugi dan, a dotle da se jedemo i pijemo za pokoj na dušu mojega tatka. Da ga ožalimo kako dolikuje Bog da mu dušu prosti. I do 40 dana. Do 40 dana? Nemoj, Bata Grujo, ko Boga te moli. A je li jasno to? Jasno. 3 dana? Šta je 3 dana? 40 dana. Pa, ja imam vremena, ne žurim nigde. A što se kombeta tiče, ono staje tu najmanje 10 dana. Uvek kad je vetrovito, oni dolaze tu, lete, maju se za zmajem po nebu po ceo bogovetni dan. Kako se maju? Pa tako lepo, rašire neko platno, ko pri Bogu moje gaće i lete po nebu. Po nebu? Jedan se zaleteo, teo da si sleti dole u trgovište na Vranje. Tamo mu živi devojka, pa teo da je iznenadi. Skačinjali smo ga za daleko od 3 dana. A, znači, Vranje je na tamo? Na tamo.